Stavit ćemo brašno. A za toga ide jaje. Dobro, koliko ide brašna? Pa ide jedno, Da. otprilike 2 deci. Gdje mene 2 deci? Dva? Mislim na dugu. Da. A eventualno ide jedno svojih, kako bi se izjasnio, Pola kila. 2,5 kile malo sutra. 2 centimetra. Ovo će to dovoljno. A smjesu napravimo, to je spalačice. Ona ide malo soli, Da, zatim jaje ide, Pa toliko puno soli si stavio. pa vole neki A, ljudi dobro, slano. Kaj još ide? Da, ide jaje tu gore. Boku napravio. Molim. Ništa sam jaje. Ma da, pa stvarno. A dobro, Pa da, radi sa mozgom, pa nemoj me i tu Pa sa... ne, ovo, Pa ljudi gledaju, pa gledaj. Prava me se pizdarija. Ma dajde, molim te. Idem s druge strane. Da, sad si zajebao na ovu stranu, sam sad s druge sranjen. strane, da. Dobro, stvarno si čekat ću, cigan. kad završim. Pa gledaj kaj si napravio. Pa Gledaj. napravo sam pizdariju, Pogledaj kaj ček sam, napravio. ovo su Gledaj. ubiti. Dobro, ajdemo dalje. Pa napravio sam pizdariju. Ništa nas ne smislim raditi, idemo dalje, ajde. Dobro, kaj boš ubiti, ne boš. Treba se ubiti. Idemo dalje, ajde, idemo. Gle ovo. Rup me sjebo je tu. Pa da, Gle, sad te bo. dobro. Ko je sad staviti u Srećno bisu? sam. To, odčutiti. Dobro. Gdje je tu. Napravio sam pizdariju. Evo, treba me ubiti. Čekaj, gdje je ono? Tu je. Koli bi da shvati. Pa to ženski posao nije muški. Ma ne, nema više pravila. Znaš ti da je Pa to za dokazano, žene, nije za dokazano je da muškarci su bolji kuhari čak nego žene. To je dokazano. Pa Je. nisam ja kuhar. Pa dobro, zašto nisi kuhar? Pa kuhaš. No, znaš Znaš sad, kuhar? daj na Dobro, ja pet reći sad, kaj si plastična stavio unutra, kofor. da ljudi znaju gledati ljudi. Pa stavio sam ovako, stavio sam mlijeko, brašno, jedno jaje, malo soli. Jedno je ili dva? Dva Samo se jedno razbiju. sam stavio. Ali jedno Pa se ne razbiju. treba Pa dva, da reći ljudima, nema lago. no palčenku ide jedno, jaje. Da. U stvari iz jednog jajeta mogu i više palčinki napraviti. Iz jednog jajeta. Dobro. Ovaj put sam stavio jedno, jer se radi samo o jednoj palačinki. Dobro. E, Znači jedna palačinka, jedno jaje. Tak ide. može se napraviti iz jednog jaja i 4-5 palačinki. Od jednog jaja? Da. Ujebati, pa to je dobro. Koliko boš ti sad palačinka Ja sam napravili? Dve. stavio samo jedno jaje. Jedno se razbil, to je dva. Pa to promašao. A jebi ga. Promašao sam u stvari jedno, a tu je drugo. Da, pa, sad su oba dva tu. Otišlo je. Da. Jedno je na stolu, a jedno Otišlo bez unutra. povratka, više se ne vraća, ide u smeće. Sad ćemo ovako. Stavit ćemo malo ulja. Da ne žulja. Ovako. Kako to se nešto ovako. Zaboravio sam. Jebo ti dima možda. Zaboravio sam uvijek staviti. Ajde, ja znam pričaj. Napravio sam pizzariju, zaboravio sam ulje. Sad se mogu jebat. Neće to razgleda, ne. Poslije Glupario sam ne boš ti napravio. mene jebal. Sad će mi se sve zalijepiti. Ne znam ja. Kurac, pa nisam ja žensko, pre nisam ja gle pizzarije. Ko je gluparije? Sad ti ide uvijek gore na brašno. Pa nema ovo, morao sam staviti tuje. Tako je. Jebi ga, sad te gotovo. Sad će mi se sve zalijepiti. Čekaj, treba malo. Alo? Izvući situaciju. Počevo sam stvar.
Sad ti tu fali malo sira da bude. Pa napravio sam Sir jaja. pizariju u pariju. Sira bi trebalo sad, da bude sir i jaja da unutra bude. Ima jaja, sira. Mogu se reći kakva bude tu palačinka. A bit će neka. Sva nekakva. A neka, jebi ga, kažem. Sva nekakva. Napravio sam glupost. Tu palačinku ćemo zvati Sing Sing. Zajebao sam se. Da. A ne znam ja. A mi misli? Znači treba znova pravi drugu, a? Ne znam, Pa baš je... zajebao sam se. Znam, prijatelj, gledaj, zajebao. Pa nije lako reći zajebao si se. Misli da se ne Kaj zajebe. sad da napravim? Pa misli da se ne zajebe. Sad ću se sve zalijepiti, svašta. Stvarno se... Ko li Pa berato. promešajte sad zajedno. Najvjerojatnije to je najpametnije. Ne drugo. Halo, Halo? Pa ću uvijek svići. dobro jutro. Dobro jutro. Ja bih pozdravio gospodina Lakija. Cigana i Lacija koji je inače redoviti gost u jednom kafiću u Voltinu. Dobro. Daj mi reći, možeš mu malo pomoći da... Evo, kojem kafiću Ma nije, nećemo reklamirati Ma ne kafiće. možemo reklamirati. Tako, Da, Laki. Kaj sad u redu, ti? čut ćemo se, vidjet ćemo se. Znaš šta? Ovako. Kaži. Pa zajebao sam prijedlog. se. Jedan prijedlog je. Broj 1 je. Laci, Da? ti si stvoren za predsjednika države ili pogrebnog društva. Koga? Pogrebnog društva. Pogrebno. Da. Pa tako izgledam, ko mrtvac izgledam. Pa zato ti kažem. A inače, Cigan će biti direktor. O, mene. Ne tebi, mrtvacima ću biti direktor. Cigan će biti direktor. Kome? Mrtvacima. Onda je on mrtav, ako sam ja mrtav. A znaš šta? Da. A ja ti znam jednu strašnu parolu. Koju? Ti umri, a ostalo je naša stvar. Aj Bog. Aha, vidite ovo. Miješaj, zgore će ti miješati, puši, nemoj ti gledati. Znači, Pa ti slušam miješaj. razgovor, zaboravio sam Pa ovaj. nemoj ti zaboraviti, pusti nekom pričati i slušaj i radi. Sad biste Da, trebao sad naša, se mogu stavi jebati. malo džema unutra. Ne, nije gotovo. Sa džemom Ne da pričam. miješaš? Ma da, još i to. Neka će liječiti. Na palačinku sa džemom. Pa to je, liječi na pačeku gledao. Neko to pačenka, onda sam ja sve. Pa jebi ga. Pa to, zajebao sam se, prvo sam trebao ulje staviti. Pokaži mi kako Se gleda. mogu jebat. Promešaj i pokaži. Pokaži da vidim kako gleda. To je život zlo. Pa zakaj ti zlo? Pa baš dobro zla, kaj pričaš? A da. Pa ti nisi svjesan kaj radiš. Ovo će biti ispod bolja palačinka nego stankica. Stavi malo unutra Ovo je džema. zlako čuspas, a ne na palčinku. Mogu vidjeti kako sad se grije. Samo mi grak pali da tu šiknem pa... Nemo graj, stavit ćemo džema da malo